Dobar dan, dobrodošli u Rašinu slatku kuhinju. Ako se sećate, obećao sam vam onomad da ću spremiti za vas Nutellu. U stvari, vama ću pokazati kako se sprema, a u stvari spremit ću je za sebe. Pričali smo, u stvari spomenuo sam lešnik. Uvek kada kupujete lešnik, kupite sirovi lešnik, pa ga onda sami ispecite da dobijete one prelepe arome. Međutim, sa lešnikom je kao i sa mlekom. Stojite pored mleka, cupkate, kad se okrenete, u toj sekundi mleko iskipi. Tako i meni bilo sa lešnikom. Okrenuo sam se i on je malo zagoreo, ali dobro. Bitno je samo da lešnik koji je zagoreo, da ga odstranimo, zato što hoće da bude gorak. Ajde, malo ćemo to koliko može. A samo ovo što je crnji, nećemo sad one što je na pola. Uzmete, kako se ljušti lešnik, uzmete kuhinsku krpu ili ubrus i jednostavno samo ovako, u stvari, lešnik od lešnik trljate. Ljuske će da spadnu i to je to. E sad, ako ste na primjer u kući, imate dvorište, šta možete da uradite? Izađete na dvorište i samo malo ovako duvate ovaj lešnik da ljuske odlepršaju. U kućnim uslovima malo je to teže. Najveći posao kod ove domaće Nutelle je u stvari ovo čišćenje lešnika. S obzirom da orahe baš i ne smem da jedem, imam neku alergiju na orahe, jednostavno ne prijaju mi. Tamo gde treba da ide orah i ja stavljam lešnik i mogu vam reći da je ozbiljno dobra zamena. Ozbiljno dobra zamena. Naprimer, orasnice sa lešnikom. Kako bi ih nazvali? Lešnikice. Ako su ovo orasnice, onda su ovo lešnikice, da. Da probate orasnice sa lešnikom. Au, lele. Ajmo dalje. Zagoreli bacamo. Da bi napravili domaću Nutellu, treba vam ovakva sprava. Odnosno ovakav blender. Sad ćemo još jednom ovako da protrljamo kroz ruke i to je ono fino finiširanje. Ja ću vam reći sve šta bi trebalo da ide unutra. Znate koji je originalni recept za Nutellu? Za naše tržište. 30% lešnika, palmina mast, šećer, sve to onih ostalih 70%. Naš krem namaz imaće 80% lešnika. Tako da možete da jedete, a da se ne kajete. Da nemate grižu savesti. Ako hoćete da napravite postnu varijantu, pravit ćete isključivo sa kokosovom mašću, odnosno kokosovo ulje, kako god da nazovete. Neće da promeni ukus, ali naravno bit će mnogo zdravije. Ja ću danas praviti kombinaciju i sa puterom i sa kokosovim uljem, odnosno kokosova mast. Kako ovo miriše, ljudi, niste ni svesni. Što jači blender, to ćete brže napraviti domaći krem.
Dobro, dobili smo pastu. Vidjeli ste lepu teksturu. Sad dodajemo ukuse u stvari. Ide kakao. Šećer u prahu. Ako želite baš zdravu verziju, umjesto šećera u prahu, možete da dodate med, možete da dodate žuti šećer, možete da dodate agavu, možete šta god hoćete slatko. I ovako malo da nadrobimo ovog putera od kokosa. Samo da pomirišemo. Što lepo miriše. A ukus? Ima aromu kokosa, lepu. Pa, kako će aromu da ima nego od kokosa? I ja svašta pričam. Ali da znate inače, osjeti se lepo kokos. Međutim, kada stavljate kokosovu mast u jela, nekako se ta aroma kokosa izgubi. I slane stvari spremam sa puterom od kokosa, međutim, nije u ovoj ambalaži, nego je onako bukvalno kao puter što kupujete ili margarin po 250 grama. Ajmo još malo. Još ću malo dodati šećera i mogu vam reći da sam stvarno zadovoljan. Što je lepa. Nešto samo da vam kažem. Ovaj aparat možete da kupite bukvalno u svakoj radnji. Košta nekih 4-5 hiljada dinara. I pravo da vam kažem, zadovoljan sam njim. Napravio je stvarno lepu lešnik pastu. A zamislite šta bi uradio uređaj od 150, 200, 300 eura. Napravio bi sigurno još veće čudo. Ja ću još jednom da probam. Lepo miriše. Pa to je to. Dakle, pečeni lešnik, puter od kokosa, kakao, šećer u prahu. Napravili smo lepu posnu verziju. Naravno, preukusnu i zdravu. Ovo je bila još jedna slatka Rašina kuhinja. Uživajte, pa se vidimo. Ćao!